neke javne nabavke kao što je održavanje ulica i puteva, kao što je održavanje, ne znam, evo, fontane, higijene u gradu, od toga nismo odustali. Na svu sreću, neki radovi koje finansira i Kancelarija za javno ulaganje se takođe odvijaju bez problema, kao što je uređenje kanala Rogoz i uređenje osnovne škole 8. septembar, ali neki su takođe zaustavljeni, što takođe nije radosna vest, kao što je gimnazija, bolnica i škola Mladost, to su ogromni projekti, ali se takođe nadamo da će oni biti ponovo vraćeni. Mi razmišljamo o nekim javnim nabavkama da ih finansiramo na neki drugi način. Ja sam sad potpisao pismo prema Ministarstvu financija gde tražimo dozvolu za emitovanje municipalnih obveznica za projekat izgradnje otvorenog plivačkog bazena, odnosno čitavog tog kompleksa, što isto ne znači da ćemo ga sigurno preko obveznica finansirati, ali da ispoštujemo zakonski rok do 1. maja se traži od Ministarstva financija takva vrsta dozvole. Ako je budemo dobili i kada budemo sagledali prihode i rashode, o tome će odlučivati nova skupštinska većina posle izbora. Nadamo se da će izbori biti u nekom normalnom roku.